U Stamnici je 1. novembra 2020. godine odigrana utakmica 13. kola zone Podunavsko-Šumadijske. Utakmica je završena rezultatom Rudar Stamnica RSK Rabrovo 0:2. Prvo poluvreme smo parirali, drugo poluvreme apsolutno protivnik je bio bolji, zasluženo pobedio. Kod nas evidentan pad, ušli smo u krizu, ali polako, ima još da se igra. Prvenstvo je dugo, na polusezoni moramo da nađemo par adekvatnih pojačanja i da ostanemo u ovoj ligi, što će zaista biti vrlo teško. Fudbal je to, jednom pobedite, jednom izgubite, idemo dalje. Ja verujem u moje momke i verujem da ćemo na kraju sezone ipak ostati u ovoj jako, jako teškoj ligi. Ekipi Rabrova čestitam na pobedi, fer i korektno igri i puno uspeha u daljem takmičenju. Sljedeći kolo gde se igra? Idemo u Aranđelovac i onda imamo dve kući, Markovac i Dobrnje i na kraju u Plani. Jedna dobra prvenstvena utakmica sa puno duela, možda ne lepa za oko, ali svaka trenažna jedinica, svaka utakmica traži neko prilagođavanje. Dobro smo se prilagodili i protivniku i ovom terenu, koji je bio baš u očajnom stanju i zbog vremena. Mi smo, naša ekipa drži neki svoj integritet koji smo izgradili i pokazali smo i karakter tokom cijele utakmice. Možda je ekipa Stamnice možda 15 minuta bolje ušla u utakmicu i bolje se prilagodila terenu. Posle toga, drugo poluvreme, mislim da smo zasluženo imali smo još nekoliko šansi iz dva lepa pogotka glavom našeg špica Džonija Milanovića. Šta da kažem, čestitam igračima obe ekipe i stručnom štabu na jednoj fer i tvrdoj utakmici. Pa ja se trudim da kakav god je rezultat, neke situacije koje ne mogu da procenim 100%, trudim se da ne komentarišem ni u svoju korist, ni u protivniku korist. Tako da ako je za neke ofsajde se mislim da se domaćin žalio, ja to ne mogu da procenim stvarno ni sa jedne ni sa druge strane, ali ako su sastavni deo, fudbal je sastavni deo grešaka, nadam se da nije imalo namere sudijske trojke, ali opet kažem, mislim da je bila na nivou utakmice prvenstvena, kako i igrača, tako i suđenja. Moje neko viđenje, kažem opet, ne moram da sam u pravu, ali moje je viđenje tako.